Paradoksalno je očekivati dobro od onih zbog kojih nam nije dobro. Za sve ono što se tvrdi, a mi ne možemo to intuitivno da osetimo i objasnimo, ne pripada istini i ostaje samo pretpostavka. Nisu oni krivi što je nama loše, već mi što smo dozvolili njima da nam ne daju da dođemo do dobrog. Nikada ne bismo znali da i nama može da bude loše, da oni nisu tu. Vodimo se intuicijom, ne mogu nam ništa. Intuicija ima Božju zaštitu. Nisu oni jaki, nego su nam tako rekli. Moramo jednom da se uozbiljimo. Toliko vekova nismo se ni pomerili u cilju spoznaje našeg bića. Nekoliko filozofa, naučnika i to je to. Na prste da ih izbrojimo. Bez njih bismo mogli mnogo šta, ali bez nas ništa. Gde smo bili mi kada smo sve ovo prihvatili? Toliko nas ima da više nema mesta u neprekidnom, beščasnom i sramnom redu.